bez ustručavanja. Dobroveče, poštovani gledalci, pratite još jedno izdanje emisije Bez ustručavanja. Nastavljamo tamo gde smo stali i slušamo nastavak životne priče Mileta Novakovića, bivšeg načelnika kriminalističke policije. Gospodine Novakoviću, dobroveče još jednom. Ajde, dobroveče. Stali smo kada Zemunsko-surčinski klan deluje pod novim okolnostima, došlo je do promene vlasti 5. oktobra, oni kreću, razvijaju posao, kreću u otmice. Vi ste 2013. godine izdali ovu knjigu, novosti su izdale, dakle, otmice Zemunskog klana. Pričali smo u prošloj emisiji zbog čega su oni krenuli u ove otmice, ali knjiga je toliko bogata nekim detaljima, telefonskim razgovorima, pogotovo je upečatljiv kada sestra skuplja pare da bi otkupila svog brata. Koje su najznačajnije otmice i da li su otmicama oni iziritirali vlast da vlast krene u konačni obračun sa tim klanom? Pa, kao što smo rekli, oni posle 5. oktobra su se osetili mnogo jaki i onda su razmišljali čim da se bave. I dalje su krali automobile, vraćali za pare, reketirali, to svi zaboravljaju da su oni mnogo ljudi reketirali, te vlasnike raznih noćnih klubova, kafića, splavova i droga. Droga je išla, to najnormalnije. A onda, otprilike, pošto su osjećali sad moćni, došli su na ideju da vrše otmice ljudi za koje neće niko plakat. Znači, koji su se negde u neko Miloševićevo vreme napunili para i onda, kaže, mi to kad krenemo, nema tu niko da... I prva otmica koju su uradili je bila Vuka Bajruševića, brata od žene pokojnog Trefa. I Bojana je odmah krenula sa njima u komunikaciju posle otmice. Oni su ga vrlo ovako... Sestra njegova. Da, sestra ga je. I oni su krenuli u komunikaciju i onda je to fenomenalno. To je baš onako u toj knjizi koju si pomenuo najdrastičnije koliko je ona vešto to radila. Kasnije smo mi u šali s njom razgovarali kad budemo imali neku talačku situaciju da se ona uključe, jer je ona to maltene kao da je otkupljivala. Kao profesional, tačno, oni traže 2 miliona, ona kaže ne mogu da toliko skupi milion, ma dosta vam je 700.000. Odakle vama bagro svašta, znaš, onda digne tenziju i onda spusti. I pa digne, pa spusti. Svaki razgovor je tako teko. Znaš, onda ih izvređa. Seljaci, prostaci, šta vi mislite, odakle pare, ubit ćemo ga, kaže, pa što ste ga oteli, da ga ubijete ili zbog para, ako hoćete pare. Pa onda prete, oslepit ćemo ga. Onda su oni krenuli sa visokom nekom cifrom, ona je to spuštala do njenih mogućnosti. Znači ono što je odredila, koliko para može da da i za to treba da da, ispustila je na tih, mislim, 1,5 miliona. Da je na kraju se završilo. I pregovori trajali, pa trajalo je to jedno 15 dana, verovatno. Njega su držali na par lokacija, prvo u nekoj vikendici na Fruškoj gori, pa posle su ga spustili na Novi Beograd, baš u centru Novog Beograda, kod starog Merkatora, tu u nekom stanu. On je uvek bio, da ne bi... Sa kapuljačom na glavi. Sa kapuljačom, vezana usta da se ne dere. I uvek je neko bio pored njega i to je trajalo. I na kraju, šta je bitno? Već u prvoj otmici toj je Legija bio uključen. Legija je sam, znajući tu porodicu, znajući nju, ponudio da, i ona je to prihvatila normalno, da Legija je dao i obezbeđenje. Dao je da bi kontrolisao i svaki dan je bio u kontaktu s njom da se vidi do kog nivoja su pregovori došli. I tačno im je Legija držao ravnotežu i sugerisao šta može, šta ne može. Pa onda ih je edukovao. Oni se zanesu u priče s njom, krenu da falširaju glas. U razni način je bilo, stave čašu neku, pa govore kroz čašu.
pa onda stave olovku u usta pa pričaju, pa je onda ovaj Mile Luković dosta vešto govorio šiptarski, pa su onda malo ovaj, i to radili. A onda u tom dugom razgovoru sa njom opuste se pa pričaju normalno. Znaš, i onda je Legija ih non stop, ovaj, sad snima se. Legija je znao da Bojana snima te razgovore, nije policija. Ona je dva puta bila kod nas, nije bila nečim zadovoljna i odustala je od učešća policije, a onda je, znajući da je Legija tu, da će pomoći i tako dalje, oslonila se na njega, a on je imao onda tu informaciju i na kraju, je, pošto je duže malo trajalo, su odlučili da se daju te pare. Pare su isto date na malte neko svih otmica na isti način, na autoputu, da se izbaci iz automobila, kod malte neko svih otmica na isti način. E, to im je taj sistem koji su radili kod vraćanja automobila za pare, isto način da se krene autoputem i onda oni to prate, gledaju da li ima neke pratnje, ako nema, izbaci se torba sa parama, uglavnom i ti porodica nije se igrala da sada izbaci torbu, a ova je još tamo. Nikad nisu paralelno pustili, prime pare i puste, nego posle jednog dana, posle par sati ili već kako je, onda kad vide da su pare tu, onda puste otetog i to su tako uradili sa... Kasnije prelaze na krupnije ribe sve do Miškovića. Pa sljedeća otmica je bio onaj Vuković iz Novog Sada. To je sve završeno za jednu noć. To su braća koje drže pumpu negde na Detelinari ili negde u Novom Sadu. I oni su oteli jednog od braće, krenuli u komunikaciju sa drugom, sve on je imao tu lovu koju su tražili, isto, ne znam, milion i pol, tu su marke u pitanju bile. Došao je do Zemuna, u Zemun polju je završena ta primopredaja para, a brata su pustili negdje na Novom Beogradu. Sve se završilo od 8 sati uveče do ujutru, za jednu noć. Pa su oteli Aleksića, to im je bila ovako otprilike greška. Aleksića koji je bio direktor firme u Novom Sadu, u Subotici, koja se isto imala free shopova. Oni su mislili da je to slično Trefovima, Aleksić je samo bio direktor firme državnog, društvene firme, nije bila privatna. Tako da on je imao te pare, imao je pare, on je bogat čovjek tamo, ima ergelu, velika imanja i sve, ali nije imao te pare koliko njima treba. Plus je stariji čovjek, oteli su ga u Subotici, prebacili za Beograd, održali u podrumu i on je onda dobio neki pritisak, teo da im umre. I oni su se uplašili i dogovorili, Aleksiću, puštamo te, ali za par dana te zovemo da platiš te pare. I stvarno oni ga puste i zovu ga. Sada svaki dan ga zovu na firmu tamo. Aleksić se nama javio i mi već pravimo pregovore. E sad on je bio ubeđen i dan danas. Ja sam ostao dobar sa njim i dobar Dasa i dobar čovjek i dobro stariji već, živio do duše. I on je se obratio nama i išli smo na pregovore sa njim i on u jednom momentu prihvatio da mi damo pare i da nađemo čovjeka koji će da nosi pare i sve to teče, ali je bio ubeđen da iza toga stoji policija. I onda je imao samo u nas iz MUP-a poverenje, a znali smo se i od ranije i onda je imao poverenje, a mislio je da iza toga svega stoji policija Subotice, što nije bilo daleko. Jer su mu oni ušli u firmu, maltretirali ga, a on puno pomagao i policiju i svaka njihova druženja i tako čovjek bio, ali su krenuli nešto oštro na njega i onda je on mislio da oni sigurno su organizovali tu otmicu. I negde u tom, oće, neće, na kraju prekipimo, spakuje porodicu i pobegne, ima neku dobru
varijantu neke drugare u Mađarskoj, ode u Segedini, provede sljedećih pola godine u Segedinu, skloni se. Ovi su onda polako krenule neke druge preče stvari i Aleksića su zaboravili, tako da, da je jedna od retkih otmica gdje nije plaćeno ništa. Onda su oteli onog Požarevljanina, to im je njihov pacov iz Požarevca dao signal. To je jedan Rom koji je živio u Nemačkoj i imao priliku da, da čuva neke transport novca neki tamo. I iskoristio priliku, jedan taj kofer novca uzme i pravu auto, i dok su se oni snašli da, da, da je on to uradio, on pređe i vrati se u Požarevac sa koferom para. Dobro, to je bilo 400-500 hiljada maraka, recimo, nije više, ali su oni znali za te pare i hteli da mu uzmu. I onda sa ovim njihovim pacovom, iz koji je za to područje Požarevca prodavao drogu za njih, oni su napravili kombinaciju da ga, da ga otmu. Ovdje su ga oteli, pratili ga iz Požarevca, ovdje ga oteli negde na putu ka Novom Sadu, držali. On čovjek kaže, ja te pare nemam, ali mogu da prodam ovo. I na kraju se isto dogovori sa njim. Pošto je on bio sa nekim drugarom u kolima, taj drugar je ostao i prijavio. A oni su njega odveli i onda dođemo i mi do njega i on otprilike nam ispriča celu tu priču i još se lomio šta će, kako će, da li stvarno da, da uzme, ali vrlo zanimljivo i mislim da sam u knjizi napisao, interesantan tip. Pričamo sa njim i negde ujutru on kaže, neće se ljuti na što vam kaže. Znaš, on procenio sad našu priču i ideju kako ćemo, šta će. Kaže, nema toga ništa, kaže, ovi su mnogo jači od vas, toliko su ga oni impresionirali sa profesionalnošću, sa načinom kako su ga oteli, kako su razgovarali sa njim. I odustane i preda se. Ode u Italiju tamo ga otprilike na granici negde sa tim nekim pasošom. Nemačka je već raspisala potragu za njim i preda se i nije srećom bio jedno dve, tri godine je dobio robije za to i pustili su ga. Milija Babović i Mišković su otmice, a da ne govorimo o... Sljedeća. Kasnije koja im je, i o Stefanu koja im je poremetila sve, da. Iz čega oni kasnije nisu ni isplivali, i otmica Mišković. Oni su prvo hteli da otmu brat, sina. Sin je studirao u Londonu i oni su znali preko nekog njegovog drugara koji je kod Čumeta bio u kafiću, šta ja znam, i znao je, i on ga često čekao. Marko Mišković, Marka, koji je dolazio... Čekao ga na aerodromu i oni osmisle da ga otmu na putu od aerodroma do Beograda, a onda od tate da, da traže pare. Tu otmicu, taj pokušaj otmice ste opisali kao u westernu, dakle pa, kao da su tako se jurili i bilo. I oni, po Beogradu u kolima. I oni ga jure sa aerodroma i, i ovaj vozač provali, vidi, maltene su iz otvorenog prozora Kalašnjikov izbacili i vidi da su u maskama svi koji idu za njim, i on bio bolji vozač, vozio, i oni nisu mogli da ga stignu, onda je već na ulazu u ovamo ka Gazeli, ka Beogradu, već počela i gužva, je nekako uspeo žutom trakom i naleti, bio neki sudar i saobraćajna policija, i on priđe tu policajcima, ovi vide da su policajci tu, produže i odustane. Ali, ljuti, kako ih je prešao, onda su pretili njemu, znali su ga, tog vozača, preko Čumeta, Čume ga onda štitio, kaže, šta vam je on kriv ako je bio ispremniji, ako je bio bolji vozač od vas i tako dalje. I oni onda odluče, ajmo mi matorog da, i tako i urade. Znali su njegovo kretanje, on je sa jednim vozačem išao na posao, tu ispred Delte njegove, ispred one poslovne zgrade. Da, čak jedan Novobeograđanin je video tu otmicu sa sprata. Ispred garaže ga sačekaju, tu prepreče auto, izađu sa puškama, izvuku Miškovića,
razoružaju vozača, stave ga u gepek toga automobila u kom su se oni vozili, a sve je to gledao taj neki čovjek sa sprata, jer čuje te automobile kako su škripali. I on je prijavio policiju, su nekog starijeg gospodina ubacili u gepek i odveli su ga. E onda su Miškovića držali. E, to je ovako novovažna stvar. To je signal dao državi, tako je. Najvažniji srpski biznismen. Mišković i naš Mihajlović su bili drugari i radili zajednički posao i Mihajlović je toliko bio potrešen da to mora da se radi, da se reši. A Miškovićeva porodica, oni su se javili u firmu i tražili su, Mišković im je predložio kuma Spasojevića, Milana. On je bio naš atletičar, reprezentativa, troskokaš, kum Miškovića i radio mu je u firmi, da on bude taj koji će da pregovara. Mišković ga predložio i onda je on prihvatio to i onda su počeli pregovor. Svi smo mi bili tamo kod njih, ali onda se porodica polako izvukla i rekla, dobro, šta mi sada radimo s policijom, jer ovi non stop viču, znamo, uključili ste policiju, ubit ćemo ga, poslaćemo ga u kesi, tako dalje, ta neka uvek ista priča. Legija je i tu posrednik. Kad smo otmicu u priču. Legija je i tu posrednik. Legija se sam ponudi da sa svojim ljudima učestvuje, imamo mi dronove, imamo, ne znam, sa helikoptera ćemo da snimamo, taka neka priča. I Legija uđe tu i vidi. Vidi da je mnogo ozbiljno. Stvarno se angažovalo, ceo MUP, svi su se angažovali. Autoput bio zatvoren non-stop u onom jednom pravcu i oni onda pregovaraju sa ovim Spasojevićem i kontrolišu ga. Znaš, onda DB pokušava, državna bezbednost, sluša taj telefon za komunikaciju i sluša šta naređuju ovome kumu Spasojeviću i onda oni jednostavno, lako je kad znaš da te neko prati, provaliti plati. Gde si krenuo? Kaže, evo, idi ka Zemunu. Gde si? Tu, Dušanova ulica. Ajde dalje, kreni ka Novom Sadu. Gde si sad? I oni non stop na vezi i obaveštava gde se trenutno nalaze. I onda žele da prekinu sve to. Ne, a iza njega ide jedan Golf, jedan BMW i tako. Onda mu kažu, a oni sa nadvožnjaka posmatraju i prate koji automobili idu iza njega. Kaže, brzo okreni ka gradu. On okrene. Onda za njim okrenu i ovi i onda provale, evo, nameštate, provalili smo policiju, ide policija i onda haos se napravi, ubit ćemo ga i tako dalje. I onda porodica odluči da odustane i lako su skupljali pare, Mišković je bi ga preko banke, preko ovoga, odmah, onda još neki... To im je najveći plen, je li tako? Tako, i onda su neki drugari odmah dali pare i bio je dogovor 5 miliona marak i pruže ruku, a onda u pregovorima dalje tada su gurnuli ovog malog Jurišića da on u jednom momentu pregovara i on kaže, kasnite, niste ispoštovali dogovore, više nije 5 nego 7, mi smo se dogovorili, nema priče. Ovaj kaže, pa mi skupili 5, ništa, imamo mi vremena, možemo da ga držimo godinu dana ako treba, skupite vi 7 i čućemo. I ovi opet skupe 7. Mišković nije ni znao da je 7. Tek kad je pušten, on ima u toku noći u toj nekoj priči, kaže, pa koliko ste, 5? Pa kako? Pa kaže, dogovor je bio 5. A Mišković, taj njegov komentar je nezaboravan. Mislio sam da ti imaju neku čast i kriminalci, ni oni nemaju nikakvu čast. Oni pružili ruke, rukovali se, dogovorili se, jer je na kraju došao Dušan Spasojević i on je taj glavni razgovor sa Miškovićem obavio i onda je naveli su ovoga Spasojevića s tim parama gore prema Šimanovcima i na onoj okretnici pre naplatne rampe tu su tražili da izbaci sa autoputa, da izbaci pare tu na nekom podvožnjaku, a oni su dole. Taj podvožnjak odmah vodi iza i direktno u Surčin. Znaš, vrlo dobro, oni su to radili baš profesionalno, nema tu šta. Nijednu grešku u tim otmicama nisu napravili. I on izbaci
sa tog nekog nadvožnjaka pare dole, oni sačekaju, stave u kola i pravu surčin i zakopaju pare jer su mislili da je unutra Legija im sugerisao da je moguće da imaju odašiljač. E sad kad je Legija to dole proverio da nisu stavljeni nikakvi odašiljači, da je u redu, posle dva dana iskopaju te pare i odvezu kod Čumeta u Kotobanju i broje tamo. I onda se postroje i svi dele kako je ko imao zaslugu. To je Dušan Spasović određivo. Ko se u kom poslu istako i ko je šta radio i onda su odredili kome koliko para. Tu kod Čumeta broje se pare, svi jedan po jedan ulaze. Rečeno im da niko ne priča između sebe da ne bi se došlo do trvenja koliko ko uzeo para. I onda su svi uzmu pare i beže i tako se podelile te Miškovićeve pare. Mišković je već sutra da bi pokrio to. On se plašio, on je imao banku. I plašio se da će sada odmah klijenti iz njegove banke da se povlače i onda mu je bilo bitno. On se sljedećeg dana sa Đinđićem pojavio na sajmu, na nekoj manifestaciji privrednoj, da bi pokazao da to nije ništa i dao neku sitnu izjavu, ma jok, to nema veze. Ali je bitnija izjava ministra unutrašnjih poslova koji je rekao mora da se reši, da će dati ostavku ako se ne razreši. U roku par mjeseci ako se ne reši, on će dati ostavku i on je odlazio u Francusku. I vršio je strahovit pritisak da se to dalje radi. Mi se uključimo, imali smo već podatke, već neke za ove otmice. Najviše za Vukovića smo imali čiste podatke i za Aleksića bi smo... Imali smo i snimljene na naplatnoj rampi prema Zemunu kako odlaze i kako se vraćaju sa otetima i jednim i drugim. Onda se poklopili neki telefoni iz Miškovićeve otmice sa tim telefonima koje su koristili kod ovih otmica i otprilike smo sigurni da oni stoje iza toga. Oni već imaju pripremljene falš pasoše. Tada su trebale neke za nas neke vize, pa su onda svaki pasoš uzimali od drugara. I njihove slike tamo gde je već neko imao neku vizu da može da ide u zapadnu Evropu i skupili su, imali su spremljene te pare i posle par dana prvo za Holandiju, pa za Nemačku, pa Španiju, pa i Španiju u Francusku, među vremenu idu, luduju, velike pare uzeli. Idu po kafanama, po diskotekama, po kockarnicama, troše i traže da im se pošalje još para. Čume im organizuje preko nekih pilota da im se u Francusku pošalje još 40.000 maraka i oni onda spremaju. Imali su preko Čumeta tu javku u Kolumbiji, u Bogoti tog nekog. To je neki nišlija koji tamo živi i koji se već uključio u transport kokaina. I imali su ideju da idu tamo da s njim pregovaraju oko tog kokaina. Oni idu bez para, idu samo na dogovor. I sada mi ih imamo za našu sreću, mi slušamo njihove telefone. Oni su mislili da im je čist telefon od Vukojevića, on im je bio desna ruka u kući. Naši mislili su da njega ne slušamo, uzeli njegov, Vukarticu, njegov telefon. I mi slušamo taj telefon i komplet komunikaciju, oni zovu ovdje, pitaju šta se dešava, pričaju kako se zajebavaju tamo, kako uživaju, tako dalje. I imamo komunikaciju sa ovim iz Kolumbije. On traži od njih da im izdiktiraju pasoše koje koriste da bi im obezbedio neku kartu, nešto. Mi onda imamo kompletno pasoše koje koriste i sada, par dana, pratimo komunikaciju, znamo, neki 30. april su trebali da putuju za Kolumbiju iz Pariza i većamo. Da li da se puste, pa kad bude ta droga, pa ovo ono, onda ja lično sam bio protiv toga jer oni idu bez para. Ne zna se da li ćemo moći da pratimo, da li će uopšte ta droga da bude. Pa i ako bude, da li ćemo moći da pratimo, ona će negde da dođe u Solun, u Rotterdam, Amsterdam, negde. Znači, nećemo imati kontrolu kao sad što imamo.
A još taj pritisak Miškovića da mora da se reši. A imate ih na dlanu u tom trenutku. Tako je, došla je odluka da se ide u Francusku i idu naša dva čoveka tamo sa francuskom policijom i pokupe na aerodromu. To je jedan od prelomnih momenata, ali na interesantne detalje o kojima do sada niste govorili u drugom delu emisije reklame, pa nastavljamo emisiju. Bez ustručavanja. Hvala što ste sa nama i posle reklama nastavljamo emisiju Bez ustručavanja, gost Milan Novaković. Da li je istina da je Željko Mitrović bio na spisku zemunskog klana za otmicu i da li je Ceca trebalo da bude taster ili neko koji je učestvovao u toj otmici? Pa oni su napravili taj spisak. Od onih koji je, evo ja, na brzaka da se setim, bio je Željko, bio je onaj Pera Matić, isto ozbiljan. Čak je bio Džajić. Znaš, to nas je najviše iznenadilo što Džajić je, kako će da takvu legendu, znaš, koji je razlog, verovatno, zato što ima pare, ne znam šta drugo. A ima ta priča da je u nekom razgovoru da im je ona, jer Željko tada nije bio jak kao kasnije on, da im je ona sugerisala da je puno, ali sad je to veliko pitanje, to možda je jedna od priča. Ali u emisiji Hit Tweet Željko Mitrović je rekao da ga je policija navela da posumnja da je Ceca njega stavila na spisak, da je optužuje. On je u jednom periodu nju ostranio, a onda su se u raznim tim nekim interesima jednim i drugim pomirili i to je tako završeno, najverovatnije je negde istina na sredini. Stefan Živojinović i ta otmica je potresla javnost. To je ovako najtužnije u celom našem radu tog nekog poskoka koji je radio i tu otmicu, da to nije rešeno. Znaš, to je šteta što jedina od ovih pominjenih otmica koja nije rešena, to je Stefanova. Oni ne stoji iza toga, jer kao i sve kasnije bi se od ovih koji su pričali došlo do podataka. Malog Stefana su oteli dva. Jedan stariji, jedan totalno mlad dečko. Oni su ga sačekali tamo, on krenuo da vozi rolere. Sačekali ga ispred kuće i oteli ga, ali neko sigurno iz njihovog okruženja, da li neko ko je radio sa njima, da li neko ko je imao uvida, jer su znali sve o njim i koje automobile vode i gde su i šta su i gde se trenutno nalaze i tako dalje. I onda ta komunikacija sa Brenom i sa Bobom išla i to je trajalo. Isto njega su odveli u neki stan negde u Beogradu i tu ga držali uvek kapuljača. Čuo ga samo taj jedan, a pregovarao ovaj drugi i on se pojavljivo. Znači, oteli, čuvali i pustili samo dvojica. Nikad se treći nije pojavljivo, znači da je to neka druga ekipa. Ili, recimo, da ostavimo mogućnost, istureni deo ili neki bivši deo njihove ekipe, jer ima puno stvari koje su se poklapale kod ove dve otmice, sem dopisivanja. Znaš, oni su kod Bobe i Brene slali pisma. Znaš, šta da radi, kako da se ponašaju i onda tim pismima su im poslali i karticu na koju treba da kasnije komuniciraju. I Brena i Boba nisu imali kud, ona se pojavljivala i Boba kod nas. I sa njima smo dva, tri razgovora imali. Mislim da im je, da su onda opredelili na BIA, pa su kod Radeta Markovića išli, nisu bili verovatno zadovoljni. Na kraju skupili pare i spustili na tu neku cenu koja možda se plati. Imali su dosta ti drugara, sportista koji su doneli pare, dali pare i platili su i Boba je to gore isto. Oni su spakovali i otišli u Ameriku. Na autoputu prema Nišu, gore na Dušanovcu negde, je došlo na isti način
primopredaje para, a Stefana su posle toga pustili na Kalemegdan, kod Žološkog vrta tamo. Doveli su ga i stavili ga na klupu neku, sedi tu, javit ćemo roditelja, doći neko po tebe, i tako se to završilo, stvarno tragično. Ja sam to više puta rekao, ne postoji kriminalac koji je uhapšen kasnije u tom periodu, nije pitan i za ove stvari istraživan, ali nismo imali, nismo znali ili nismo imali sreću. Ili, evo, iz vaše priče, dakle, u nekoliko otmica građani su stekli utisak da je zemunski klan, odnosno da su otmičari jači od države, da nisu imali poverenja u policiju, odnosno da su imali utisak da je policija slabija od kriminalaca. Kad smo otmice u pitanju, to je specifično krivično delo. Ne možeš ti da žrtvuješ otetog, svog sina, rođaka, bilo ko da je, i da sarađuješ sa policijom i da ulaziš u neizvesnost, a možeš da otplatiš. Znači, tu se lome. Vrlo retko u svetu imaš da neko... Mi smo imali sreću, tu je opisano isto, to je totalno druga neka ekipa koja je otela ovo Krstovića iz Podgorice u Novom Sadu, i tu smo imali sreću da smo ih odmah na autoputu videli o kome se radi, da smo pratili, da smo ih imali na telefonu, ali njegova podrška njegove porodice bila: mi ćemo žrtvovati našeg sina, ali ovo mora da se reši, jer su imali napade na porodicu pre toga i hteli su da vide ko stoji iza toga. I onda smo imali otvoreno, i mi smo onda to radili baš policijski kako treba, u nekom pogodnom momentu, pošto smo već znali ko su otmičari. Otmičari su tu iz Vojvodine, iz Kule. Držali ga na nekom salašu, čuo ga neki od njihovih klinaca. Onda smo ta dva brata, to su isto neka ekipa sa ratišta, neka koja je prošla sva ratišta, bivši policajci isto. I onda smo ih pokupili, nevezano jednog i drugog, tako dobro da ni jedan ni drugi nisu znali. Naši, niko nije znao da smo ih digli, da se ne bi digla frka, da se ne bi tamo ugrozio život od te toga. Sve se to tako pogodilo. Moglo i da se ne pogodi i da neko likvidira i ubije otetog ili već ne znam šta se moglo desiti. I onda razgovor sa braćom, jedan, drugi, to traje celu noć. Razgovor teče uvek na isti način. Dobro, a brat, znaš, i onda kaže: dobro, evo, ja ću da pričam, a nemojte mi brata, on nema veze s tim. Ovaj drugi brat isto to: evo, ja ću da kažem. I onda jedan od tih starijih brat prihvati da nas odvede na taj salaš i tačno nas poduči kako da priđemo, pošto on ima neku javku iz daljine sa nekom, neki zvižduk specifičan, da ovaj koji ga čuva unutra zna da je on. Znaš, da ne bi mi nešto poremetili, i tako i uradi, izađe ispred salaša, i pokupimo ga i nađemo tamo, imaju tu slike fenomenalne. To je retko. To u filmovima imaš i ne verujem da imaš u praksi da oslobodimo otetog baš onako, sa kapuljačom na glavi, sa lancima, naš fenomenalan, stvarno jedan veliki uspeh policije sa kojim smo, ceo taj neki poskok koji je radio, sa kojim smo se dičili. Vratimo se na Zemunce. Vi ste ih uz pomoć francuske policije uhapsili, oni stižu u Beograd. Imali smo sreću, nismo ovde hteli da komuniciramo preko Interpola, jer više nismo imali poverenja nikog. Naš već počelo da među nama paranoja, da nas neko špija, da neko obaveštava. I onda smo stupili u kontakt u ambasadi Francuske u Beogradu, neki njihov bezbednjak. Čovjek isto, bivši policajac, vrlo vispren. Ispričam mu celu priču, on kaže: ajde da vidimo. I bez
bez međunarodne saradnje, bez Interpola, direktnom kontaktom njegovim sa francuskom policijom u Parizu, i mi najavimo da će dva naša operativca da odu sa ovim fotokopijama pasoša. Već smo izvadili ove fotokopije ovih pasoša, saznali smo koje pasoše koriste, odu tamo na aerodrom u momentu primopredaje čekiranja karata, tu ih pokupe. E sad, ovi se nisu mnogo brinuli. Znaš, mislili su šta nam mogu za falš lične karte, zato se i ne ide u zatvor, otprilike odredi se neka mala robija ili... Tako da su oni bili opušteni. Malo im bilo čudno kad za svakog od njih pet ih je bilo. Bila je udarna ekipa, znači Luković, Spasojević. Mile, Spasojević, Vlada Budala i braća. Da za svakog po tri policajca u avionu, njih pet i 15 policajaca. Znaš, šta je ovo, znaš, nisu očekivali. Drugo im bilo, obično ta tradicija traje, pa se uključi neki sud. Ovdje bez suda, bez ičega, direktno su joj Francuska prihvatila da ih transportuje. I ovdje kad smo ih sačekali na aerodromu, to baš ono bilo pravo, svaku posebnu maricu sa ovim Isaja, sa kapuljačama. Vidjeli su da to nije baš zbog pasoša. Ali opet, znaš, računaju odakle, nemaju ni pojma, ne znaju ništa o tome. I mi sada pripremamo sreću, pripadne predmet tužiocu Viteoroviću u četvrtom tužilaštvu, jedan divan Dasa, i on vidi iz onoga svega, ja ću to da teram, jer smo imali komunikaciju sa okružnim i republičkim tužiocima, oni, ja ne znam, nije to baš tako, vidimo da neka ručna se vuče, ali ajde, ali ovaj Viteorović prihvati, mi mu objasnimo da imamo, sad radimo na dokazima za otmicu. I sad oni preko advokata, pošto su imali jake advokate, Milivojević je tada bio tužioc četvrtog tužilaštva, i on im je advokat, i on tamo inicira da se to suđenje za pasoše što pre sprovede. I sve to u mjesec dana se maltene zakaže. Suđenje, zna se, presuda, ne znam, novčana, 6 mjeseci zatvora, uslovna i ovaka i onaka. I oni sada, a mi za ovih mjesec dana pripremamo prijavu za otmicu. I oni opušteno odlaze, vode ih u cete da se razduže i da ih puste. Za njima ide Viteorović sa novom prijavom za otmice i saslušava ih nakon toga. I tada kreće haos. E tada smo tek vidjeli da je đavo odnio šalu, da iza njih stoji neka moćna ekipa. Onda smo vidjeli ko stoji, legija, čume preko ovih političara, strahovita pritisak da to nije tačno, onda se drže konferencije za štampu, advokat drži da je to sve smišljeno, da iza toga stoje Mišković zbog tog obećanja, ne Mišković, nego Mihajlović i Mile Novaković i taka ta neka stalno priča, da je sve montirano, da oni nemaju veze sa tim, da nisu oni i tako dalje. I podršku im daje taj deo politički, znači ta, zna se ko su, pričali su oni o tome, idu u posjeću. Možemo da se podsjetimo? Posjećuju ih u zatvoru, če da ih priča to, da ih je iz svog nekog razloga, kad je Duća slavio rođendan, pa su mu nosili tortu, vodio porodicu tamo i verovatno je taj pritisak politički odatle išao. Veliki pritisak da se pusti Dušan Spasojević. Po vašem mišljenju, Čeda ide tamo kao njihov saradnik ili Čeda ide tamo da bi amortizovao udarac njihovog političkog krila u odnosu na državu koju tada predstavlja Čedomir Jovanović? Pa Čedomir Jovanović je imao neki čudan zadatak kao potpredsjednik, ne znam šta je bio vlade, ili neku nižu... U tom momentu je šef poslaničke grupe Demokratske stranke. Ili neku nižu funkciju ima, da on
komunicira sa ovim kriminalcima. Znaš, znam se taj zadatak iz neke ozbiljne i on je to radio stvarno. Sa Legijom, oni su bili impresionirani Legijom. I Legija je najveći pritisak, oni Čume, u stvari Čume je još uvek bio značajan kod njih. I oni pritiskaju strahovito i da bude Dušan pušten. I onda vrši se pritisak na tužioca i on brzo se izvode dokaz, znaš, dolaze ovi oteti i tako dalje i niko ne pominje u tim Dušana Spasović. Znači, nema ga u komunikacijama, nema ga u telefonima, nema ga da je on učestvovao direktno u tome i tužilac odluči da njega pusti, a ovi ostane u pritvoru, e onda on izađe odmah to večer, pravi konferenciju za štampu kao sad na ovim televizijama, izlazi i priča da je to sve montirano, da je on 5. oktobar, da je on zaslužan, da neće ova politika moći tako da te rodoljube kao što je on, da im se podmeće, da im se pravi, da im tako izmišljaju krivična dela, opet pominje ministra, mene i tu neku ekipu za koju je zna da je radilo i to prenosi direktno televizija, baš naš, konferencija za štampu Dušana Spasovića. Možeš zamisliti ti to sad, kao kad bi sad držao Belivu konferenciju na štampu. Ne daj Bože. A ne bi me čudilo da si to, da uđe u neki reality program. I on vrši strahovit pritisak da ovi budu pušteni, onda se već tada sve razotkrilo. Umeđu vremenu nas, ta poskok, ti koji su radili, rasformiraju. Isto jedna od ideja je bila, ne treba to više, jer je umeđu vremenu formiran UBOPOK. Na formiranju UBOPOK-a mi iz poskoka smo išli i obišli celo okruženje, kako to funkcioniše, borba protiv organizovanog kriminala u drugim državama. I onda smo dali ideju da se u okviru kriminalističke policije napravi jedno odelenje koje će to pratiti. 15, 20, 30 ljudi najviše, ne treba više za to. A onda su kod nas bili načelnik Radovan Knežević iz Subotice, pokojni, ne bi ništa loše o čoveku da kažem, ali čovek nikad nije radio u kriminalističkoj policiji. A neka politika, neka vlast ga dovela da bude načelnik kriminalističke policije MUP-a Srbije. On radi u uniformisanom delu i bio načelnik SUP-a Subotica. Normalno, kasnije se sve, da je to sve Legijina neka, jer je u paketu tada, kad je on postavljen, postavljen on i postavljen Bracanović. A Bracanović postavljen ovamo na važno mesto, prvo kao načelnik za tehniku za prisluškivanje u DB-u, a u isto vreme je bio u Subotici šef detašmana, a bio desna ruka Legije, jer je bio bezbednjak u JSO. Znači da se ta neka kombinacija za Radovana i za Bracanovića u paketu napravila i oni dolaze iz Subotice i preuzimaju tako važne funkcije u MUP-u. I Radovan, mi dolazimo i dajemo taj predlog, ali Karleuša i Radovan su bili načelnik i zamenik u MUP-u. Oni odluče da oni preuzmu UBOPOK, da bude prvi načelnik i prvi zamenik u UBOPOK-u. I onda oni to kažu, malo ako ovo ne valja, i oni naprave policiju u policiju, naprave odmah 400 sistematizovanih radnih mesta, svoju informatiku, svoju analitiku, svoju prateću službu, puno toga naduvaju i onda pola nas iz MUP-a, iz uprave, prevedu u ko je hteo, obave razgovor sa svima ko je hteo da ide u tu novu upravu, pa bilo prihvatljivo, veća plata, lepši neki posao, otprilike se pričalo da će biti lepši uslovi, lepša neka pozicija gde će da rade i tako dalje. I koga god su nanišanili u 29. su uzeli. Hoćemo ove srećom. Uzeli su ovaj deo naše ekipe iz poskoka, takozvana Ročkova ekipa,
kompletno išlo, tako da smo mi nastavili ono što ste radili. Tako je, nastavili, oni su to kontrolisali šta se dalje radi i tako. Kada... A ja sam sa drugim delom ekipe ostao gore u upravi. A kada zemunski klan se odlučuje, dakle, da li posle tog puštanja iz zatvora ili je neki drugi trenutak bio prelovan, kada se oni odlučuju da viknu državo ruke u vis, odnosno kada se oni smatraju toliko jakim da mogu da kadriraju brzo preskačeš. Po najvećem državnom rukovodstvu. Moramo da pomenemo 2001. godine, kraj 2001. godine, protest JSO-a. Oni organizuju sa Legijom protest JSO-a. Hapšenje braće Ivanović. Tako je, to je sve iscenirano da je kao oni protestuju zbog braće Ivanović. Braće Ivanović se prošetali u Hagu i pušteni nisu, nije bila nikakav neodgovornost, ali nađu načina i protestuju ta dva dana. Zahtev se znaju da bude smenjen ministar, načelnik državne i zamjenik državne bezbednosti i tajni zadatak je da budu puštena ova četvorica. To je zadatak koji se nije pominjao, to što su tražili. Tražili su... Znači, glavni zahtevi su bili smjena Gorana Milića i Dušana Mihajlovića, a tajni zahtev je bio da se Zemunci puste iz pritvora. Tako da se puste iz pritvora. I onda okružni tužilac traži od Vitorovića da ih pusti. On kaže, neću, imaš ti pravo, daj ti taj nalog. I on napiše tu preporuku da... On misli da treba da ovi budu pušteni i tako dalje i onda to je ovako jednom u istoriji našeg pravosuđa je napisana taka stvar. Ali dobro, to je bio pritisak politički na Terzića i ja to razumem, ništa tu nema. Ovo je sporno jer oni ga postavili i oni sad kao i većinu stvari, uvek je to tako otprilike bilo. I on da tu preporuku, mislim da se zove preporuka ili tako nešto, slično. To je kao naredba da se to tako uradi i Vitorović ih pusti za vreme protesta, oni su bili pušteni. I onda, pobednici, onda su uspeli, pobedili, Legija, Čume, svi ovi su izgurali tu stvar i onda najglazi 2002. godina, to je njihova zlatna godina. To su prodavali drogu na Angro, otimali, radili što god će, ubijali, onda redom su onda postrojili sve one za koji su mislili da su im potencijalni neprijatelji u toj njihovoj konkurenciji kriminala u Beogradu. I onda to je bilo, nije bilo nedelje da ne bude neko od ovih klasičnih ubistava. Sve do aprila ili maja meseca kad je otet Milija Babović. Znači opet se vraćaju na otmice. Milija Babović nije bio, znaš, bio zverka u to vreme, bio poznati biznismen iz nekog sveta gde su ga svi znali. I ko se drznao da otme Miliju Babovića, mora da je mnogo jak. Nije bilo dileme za nas koji pratimo to da iza toga ne stoje oni. Ali mi rastureni, mi se ništa ne mešamo. Milija i Milina familija ne prijavljuju, maltene, samo preko medija se negde pojavilo da je otet, ali nigde nema prijave, ništa. Su odlučili da oni teraju to. Opet su filmski odradili to. Legija je odmah ušao u porodicu. Oni spremaju otmicu Milije Babovića. Legija ide kod kuma njegovog u Grčku i sedi sa njim. I dole im javljaju, kaže, otet Milije. I oni sedaju, Legija, i sedaju u privatni avion i odmah dolazi i Legija ulazi u kuću i do kraja. I 40 dana je trajalo, pregovori, Legija je non stop tu. I on je za porodicu najzaslužniji, što je sve oba puta kad su se nosile pare. Tu su se pare nosile dva puta. Jednom su rekli 6,5 miliona, sada eura, i oni skupe te pare. Milija imao dosta dobri drugara, imao pare
došli su ovi poznati sportisti koji su fudbaleri koji su u inostranstvu svi su dali po neku kintu. On je držao Pežo, i on, mislim da je finansirao fudbalski klub Partizan. Oni i Baja kum je ovaj iz Grčke. I on ovaj i Legija nosi tu prve ovaj te prve pare i neki kum iz Danko iz Holandije. I Legija im sugeriše, kaže, mnogo se lako skupljaju pare, ne puštaj. I ovi daju pare, i prvi put da ne ispoštuju, ne damo pare. Tada pukne, tada Baja kaže, pa ovo može da traje koliko hoćeš, oteći nekog od nas, ja više u tom neću da učestvujem. On se povuče, vrati se za Grčku, a ovi nastave, normalno moraju da ga izvuku, skupe novi. Znači, ta otmica je 11 miliona eura, znaš ti šta je to par? To su dve ogromne, one za stoni tenis torbe, pune par, to je mnogo par. I onda krene dalji pregovori, Legija uvek na vezi, zna kako se skupljaju pare, šta se dešava i dođe ponovo, Legija nosi pare, malo te ne odnese u Šilerovu. I završi se to, puste Miliju, i onda veličaju Legijinu ulogu, poklanjaju mu ovo, jebi ga, sve to pozorište, nevjerovatno. I nastavlja se 2000. Sada dolazi leto 2000. godine, otprilike dolazi do nekog, iako je Čume svo ovo vreme toliko, dok su oni bili u zatvoru, zapinjao i sve, oni otprilike vide šta će nama više Čume, kad smo mi sada ojačali, kad smo mnogo nam je ovo bolje, šta radimo s Legijom nego sa Čumetom. Čume uvek, a Čume je već krenuo u privatni biznis. Asfaltiranje napravio putova. Napravio te puteve, dobio dobre poslove i krenuo u to. Više ga kriminalni interesuje, ali neće da pobegne od to kontakta sa njima, drži pod kontrolom, zna otprilike šta se dešava. I oni, Legija, to se zna odavno, da nije voleo Čumeta, nešto stalno je protiv Čumeta pričao i onda oni odluče, ma kaže, ne treba da čuva, da ga likvidiramo. Onda pokušaju preko Ljilje, otmu ženu, nagovore da ga otruje, ona to prihvati jer su vrlo vešto to odradili. Prvo je preteli za decu, pobićaju decu, a drugo, ona je znala ko su, da su zlikovci, a drugo oni odvedu pa pokažu sve te neke Čumetove žene sa kojima imao decu za koje ona ne zna. Pa vidi, ovo će prepisati ovo, tebe će da isključe iz defensa, nema, evo imamo podatak da su već krenuli, da tebi ništa ne ostave i tako dalje. I ona iz straha i ti prihvati da ga otruje. Sad, to ti je sve splet tih nekih srećnih okolnosti. On proba, on izbegne, shvata da ga truju i juri na VMA. Pa ne shvata, on gucne to nešto mu čudan, taj sok koji mu je ona dala, ali je dovoljno gucnuo da počne da mu radi. I onda, znači nije skroz. I onda sam je seo u kola, prvo je i šamaro, šta si ovo uradila, mamu ti jebem, ona počne da beži. On onda sedne u kola usput. Pošto je znao i Pavkovića i sve, onda zove, tamo ga dočekaju, i to, on sve vozi do VMA, svestan, odmah na reanimaciju i bio je 5-6 dana u bolnici, očiste ga i spreme ga. Oni tada mu daju obezbeđenje, znači oni, šta je mamu, jebem, gde je, šta je, a oni je prihvatili ona u štekovima njihovi. Ali oni i dalje na VMA... Koga čuva? Vojska? Ne, vojska. Oni on je u vojnom objektu, ili tako? On je u vojnom objektu, oni sklone vojsku, oni se postave. Dotle su bili silni, da se oni postave, da ga oni kao čuvaju. Čume ništa ne provaljuje, sve misli da stvarno Ljilja stoji iza toga. Vraća se kući, onda oni odluče, kažemo, da ga ubijemo, Bagzi imao neki zadatak, pokušavamo da ga ubije, ali nije imao srca, nije imao kuraži da to uradi, sreća po njega što to nije ni pokušao, jer Čume imao obezbeđenje. I onda je
on sa tim njegovim vozačem ide u defense tamo u njihovu... Kada su ubili Čume tog telohranitelja, Čume beži. Tako je, Čume opet s igrom slučaja ubio telohranitelj, njega nje, ima ta neka priča da su im zaglavili oba takošnjikova, ali to je malo verovatna priča za ljude, ali je stvarno tako bilo, jer pričali su ljudi koji su bili kasnije koji su nam pričali sve, pa su i pričali to da se istraživalo zbog čega je Legija bio očajan, pošto je Legija i Kalinić učestvovali u tom. Oni su odlučili da oni budu ti pucači. I onda je Kalinić uspeo da ubaci u taj kalašnjikov, ručno da ubaci metak i da ubije ovog vozača koji ih imao na nišan. On je imao pištolj i mogao je da puca, ali znaš, nije lako pucati u čoveka i tako dalje. A Čume je odmah zbrisao, tamo bio neki šumarak, jarak neki, i pobegao. E, onda mu bilo jasno. Znaš, sačekao dva dana da se sahrani ovaj Cvetić, ovaj što su ga ubili, i onda je odlučio da zbriše. E, država ruke u vis, dakle sve ono što vodi ka atentatu 12. marta 2003. godine premijera Zorana Đinđića u sledećem delu emisije, zato ostavite sa nama. Bez ustručavanja. Država ruke u vis, druga knjiga Mileta Novakovića u izdanju Vukotić medije. U ovoj knjizi opisujete, dakle, kada su se i kako Zemunci odlučili da ubiju Zorana Đinđića. Kako ide ta priča? Duga priča sad. Više puta ispričana, gledat ću da gledam to nekako da ne dosadim. Cela ta priča je ispričana dosta puta i ljudi znaju malte ne svaku sitnicu. Vaša verzija, idemo da potvrdimo ono što vi znate, vi ste predstavnik institucije. I onda negde, znači, gde smo došli, kraj 2002. godine, Čume beži i krije se i ćuti. Oni mu dignu onaj defens u vazduh, on ćuti, ništa ne reaguje. Ali montiraju preko ovih njihovih ljudi iz 29. preko Pažina, montiraju u Kotobanji drogu, ne znam, 2 kila heroina i neke puške, navodno puške te koje su otete iz Starog grada, i krene tamo ekipa iz 29. iz 3. odeljenja, iz krvnih delikata, da radi droga u pitanju. Znači, ne zovu nikoga iz 4. odeljenja, malo čudno. Odlaze sa televizijskom ekipom tamo, sve je montirano. To je uradio Bagzi sa ovim iz 29. I snima se, i evo, u Kotobanji, u prostorijama Čumetove im pronađena droga, pronađene puške, ispituju se puške. Čume se tu plašio da ne bude iz ovih pušaka neko ubistvo, da ga onda za to ne okrive. Više se za to plašio, i to izlazi uveče na svim vestima, i on se direktno javi, mislim, na B92. Direktno se javi, mislim da je ovaj, kako se zvao taj, koji je tada bio u B92. Timofejev. Verovatno on. I on prihvati. Kaže, evo, javlja se čovjek, daj da ga pustimo. I ne ga pusti uvesti, i on onda kreće tu priču. Legija, Dušan Spasović, prvi put. On u negativnom kontekstu, do tada Legija bog, Legija... Junak 5. oktobra. Ma čudo. Nema tu šta nije. Mnogo značajan lik bio u državi, onda ga on u svim kriminalu, u otmicama, u prodaji droge,
Legija i Dušća Spasović i tako krene. Oni svaki dan ima svoje neke novinare i gura im tu priču i krene sa ta priča. Oni onda kontra ide priča Bagzija, Ljilje, protiv Čumeta, da je izvršio neka ubistva, da je ovo, da je ono, da je kriminalac. Onda ovi, onda tužilac merka i jednu i drugu priču i to. E sada, pošto je upliv u politiku imao Čume, a ne on, ipak politika se negde u tom nekom delu opredeli više za njegovu priču. I formiraju ekipu, akciju naprave svedok, to je po ovome Čumetovoj priči, a onda vrate, ko će to da radi, vrate istu ekipu koja je radila nekad u Poskoku i ja sam već bio tu dosta razvlašćen, znaš, ono, radiš svoj posao, ali te niko ništa ne pita, ali te ne to tako funkcioniše kad te neko kao skloni. I subota pre podne, ja u kladionici, u papučama i u kratkim pantalonama, zovu me iz kabineta ministra, hitno da dođeš, ako ne mogu, moram kući da idem da se presuče, ne dolazi vozač po tebe, brzo trebaš, pa reku samo da se upristojim, ne, šta ima veze, i ja tako i odem dole. U šorcu i papučama. U šorcu i papučama, u kabinet i oni svi, ceo kolegi, tadašnji kolegijum ministra Mihajlovića, kompletan. Ja vidim neka frka, izlazi Obradović iz on je bio načelnik beogradske policije. Ja čekam, onda sedim kod sekretarice, on izlazi, Mile, nemoj sad da mi izdaš, znaš, neka panika. Što je bio rekao, nešto oko njega, verovatno, šta ja da ga izdam i vidjet ćeš ovo, moraš da... Ja uđem unutra i onda ne kreću ta priča, mi smo razmatrali, niko kao ti, mislimo da ovu stvar jedini ti možeš da organizuješ, daćemo ti sve šta ti treba, samo reci i tako dalje, odaberi ekipu koju hoćeš, op, hoće Čume da se preda. Ja sad normalno odmah u glavi kažu super, ali normalno nisam blesao, kažem ne znam, vidjet ću odakle sad mene, pustite mene, ja sam izašao iz tih priča, ali razmislit ću ovo ono i sad kao malo ja tu par minuta igram igru, ali normalno da ko bi pobegao od take poslastice policijske, to je. Onda što si radi u policiji ako ne prihvatiš tako? I oni organizuju, čuvat ćemo ga na Makišu, tamo u Buboku, dovešće ga neko, doveli su ga neki vozači, bebe i čede, ne znam već ko. Oni su ga i ubedili da se preda. Preskočili smo onu filmsku priču kada ga čuvaju u Slovačkoj, u NATO bazi. Ne, to je pre toga. To je pre toga, tako da ne preskočim. Ne, ovo je pre toga. On se predao već i kreće s nama. Tri dana nam priča priču. Ali ništa... Priča sa zadrškom. On je govo, jest, polako, vidjet ćemo, tako dalje. I negde mu dosadi trećeg dana. Malo ga iznervirao, Karleuša ga nešto pokušao da snimi, nešto ga pitao za neka ubistva, za nešto, onda hteo da ga snima, on to provali, šta vi mene nameštate i tako dalje. I kaže, sam sam došao, sam idem i doviđenja, počeo pakuje na njegove stvari, da ide, čeka, nećemo. Onda Ročko i ja ga ispratim, kaže, ja sam na vas naljutim, ja ću se vama javiti, ali ovo nisam očekivao ovako i tako dalje. Ispakuje se i ponovo ode u bekstvo. I sledećih meseci smo u komunikaciji, javlja se on povremeno, ne znam, Bugarska, Rumunija, ne znam, ovamo, Bosna, negde gde se sve u okruženju se negde krio i na kraju završi u Turskoj i više provalio je tamo da ga prate. Oni jesu slali neke svoje emisare jer su imali preko Bracanovića non stop upliva gde se krije i odakle se javi. Iako je on imao navodno neki satelitski telefon, ali sve se to pratilo i on se nađe čak ne u Istanbulu, nego u našoj ambasadi, tamo u Ankari. I uđe u dvorište ambasade, ja sam vaš državljanin, ja imam, hoće neko da me ubije, jure me.
i sa kolima uđe u ambasadu i preda se. I sada šta ćemo sa Čumetom? Zovu ambasade, ovi, diže se CODB, kako ćemo, šta ćemo. I, ovaj, i dođe se na ideju da se negde prebaci. Mi odemo ovaj, u Mađarsku, prvo Mađarska se prihvati da nam ona, a to je sve priča preko, preko Bebe i ovi, oni su bili u kontaktu sa tim bezbednjacima ovaj, engleskim, koji su vrlo bili interesantni, kasnije malte ne su oni rukovodili sa svim. Ja sam tada prvi put čuo za njih i, i oni, u stvari, ja, nisam ja komunicirao, nego mislim ovaj, zamjenik ministra Milić i Beba, i oni nam napravili neku kopču u, u Mađarsku. I odemo mi tamo, ali nešto nije, ovaj, kao pa moramo, vi iznajmite privatni avion, pa idite za Istanbul, doveste ga i tako nešto, vidim da, da nije to baš tako kao što su rekli. Mi to javimo, neko ovo nešto nije kako što nam rekli da, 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 da će biti. Kaže, sačeka i posle par sati najave, kaže, ovaj, idite u Slovačku, Slovačka je prihvatila. I mi pravo iz Mađarske odemo u Slovačku, tamo javimo se našu ambasadu, bio ambasad neki ovaj, vispren, da, sa kopečni neki, i on nas prihvati. I mi čutimo, znaš, ne govorimo ništa za Čumeta, nego mi smo kao došli ovaj, ministar Svilanović treba jeste, da dođe. Doći ministar Svilanović ovaj, i da, da se spremi njegov doček. Ovaj kaže, pa čekaj, ne može tako, moram da obavestim ovaj, ministra njihova. Njihov ministar u Slovačkoj nije tu, nego neki zamjenik se javi. I mi čutimo. Sve nam rekli, dok ne bude Čume u avionu, čutite. I iskoriste, Svilanović stvarno bio u posjeti Ankari, iskoristi se avion da prebaci Čumeta za Slovačku. I ovi nam jave, kaže, u avionu je, krenuje mi, kaže, sedi. Uhvati se za glavu ambasador, kaže, ba šta sad? Pa kaže, otkaži, reci da neće. Znači, zamjenik ministra Slovačke da neće, je dočekao Čumeta jest, umjesto da Svilanovića. Neće, ma jok, nego neće da izlazi Svilanović, reci, samo do, nosi neku ovaj, poštu za ambasadu i mi ćemo ga sačekati, ne treba nikakav protokol, ne treba ništa. I onda on dobije zadatak kome od policajaca tamo da se javi. Oni imaju, tada su već imali tu ovaj, ekipu za praćenje ličnosti, za čuvanje ličnosti o, i za ove svedoke. Saradnike, oni su već to i oformili, javi se taj neki starešina i sa ambasadorom ovaj, se dogovore, sačekaju oni. Odemo mi na, na aerodrom, ali ga i ne vidimo, samo mu iz daljine mahnemo, on, ovi ga odmah pokupe i po svojoj nekoj proceduri odvedu ga negde van Bratislave, 100 km u neku vojnu bazu. I sljedećih mjeseci, sve do, do ubistva Đinđića, do, do mjesec dana akcije Sablja, on je bio u toj ambasadi. Ta se dešava u Beogradu, dakle Čume i u Bratislavi, odnosno u Slovačkoj. Vi razgovarate sa njim. Šta se dešava u Beogradu, dakle kako Zemunci i na koji način spremaju sada, sada tu celu operaciju? Odluku o ubistvu Đinđića ubrzava ovaj sukob sa, sa Čumetom i ta cela priča ovaj, njihove kriminalizacije. U međuvremenu smeni se i Bracanović, njihova desna ruka, više nema ko da im, da im javlja. Da. I Andrija Savić. Ovaj, Andrija Savić nije, nije, on je bio poza tamo, da, Bracanović je vodio. Ali zajedno su došli. Pa jesu, ali to nema veze. Živaljević i Milićević dolazi. Dođe Živaljević i on, njih dvojica preuzmu i, i krene stvarno ova akcija sve dok ide svojim tokom. Ovaj, pa ni, lako je sad pričati, ni pomajna da će biti ubijen ovaj premijer, to daleko od toga sad. Lako je sad pričati kad se sve zna. Oni ne odustaju, znači prave već kombinaciju. Otprilike ih je zanijelo prvo Legija i njegova sila i njegov SO, drugo, ovaj, do tada napravili toliko zla, toliko ubistava, a niko, niko nije privoden, niko nije odgovarao ništa i onda oni ovaj, su silni u tom. Pomislili su da mogu i to da urediti. To kažu, ma jok, neće nas niko, otprilike ta njihova neka zajednička priča. Onda odluče se na, na, na te zolje, to znamo svi tu priču, da ne ponavljamo.
halovima? Pa prvo kod... Prvo na Kopaoniku. Na Buben potoku. Oni ga jure na Kopaoniku, ali nije im se namestio. Onda ga prate i on se vraća i na Buben potoku. Pokušavaju to prvu zasadu. Nije se napravili uslovi. Kupili su dva ona kamiončića da prepreče kolonu. I sljedeća je, oni imaju ovog njihovog Bezarevića iz BIA, koji ih obaveštava o namerama premijera i obaveštava ih da treba da putuje za Banja Luku. I oni onda prave kod hale Limes isto to, da sa dva automobila, Bagzi vozi jedan, Aca Simović ili Miša Simović vozi drugi. Ovaj drugi zaostaje, Bagzi pokušava to se ništa ne desi. Kolona uspe da zaobiđe, ali se kraj kolone pratnje premijera zadrži Bagzi. Pričao sam sa Milanom Verovićem. Po vašem mišljenju, kada već govorimo o periodu pre atentata, koji je najznačajniji propust u tom pokušaju atentata, koji da nije bio izvršen, moglo je da se spreči... Dobro, svak priča svoju priču. Moglo je da spreči ubistvo. Po meni oni nisu Bagzija pretresli. Našli bi mu ovaj specijal telefon, našli bi mu Bagzi imao u džepu čak i ove registracije automobila iz pratnje, sve. Đinđića. I oni... Oni kasnije pričaju da im to ličilo na atentat, a ništa ne prezaju, nisu ga ni vezali, nisu ga ni... Neko zovu saobraćajnu policiju, tretiraju to kao... Saobraćajni prekršaj. Saobraćajni prekršaj, dolazi saobraćajna policija, oni ga predaju saobraćajnoj policiji, nikoga ne prati, nikoga ne pretresa. Bagzi sa saobraćajcima se vraća tamo u njihovu stanicu na Konjarniku, u međuvremenu kida, baca mobilni telefon, sve to... Očisti se, ostaje mu njegov mobilni telefon koji inače upotrebljava i tamo daje tu neku izjavu odakle mu auto, kupio auto, treba mu za neku njegovu trgovinu. Oni to prave, taj neki zapisnik, zadržavaju mu taj kamion i Bagzi izlazi. U međuvremenu dođe do Mihajlovića ta priča da se to nešto desilo na autoputu. I on zove Lukića i kaže šta je to, Lukić nas angažuje, kaže vidite to, ispitajte. Zovemo dole. Ko je? Bagzi. I onda se pale sve lampice, čim je Bagzi, znači nešto jeste. Odmah se interventna šalje gore, hapsi Bagzija i vodi ga u 29. U 29. i normalno pada u ruke. Pažina i ove ekipe njegove. Onda je tu pred advokatima izjavu tu smešnu neko kao nemam pojma. Uplašio sam se, vidim iza mene rotacije i mjesto desno ja krenem levo i eto tako. Ali, ipak, mora to da se proveri. Jer već dižena i medijska. I onda odlazi se kod dežurnog tužioca da nam da prostora, da odredi pritvor Bagzi u nedelju dana, da mi proverimo sve ovo. Znači, bazne stanice, telefone, šta se tu dešavalo. I odemo dole i ta neka tužiteljka koja je bila, ona je, mislim, bila tužilac, dežurni tužilac iz trećeg, oni se menjaju, pa iz trećeg tužilašta tu ona, nas nagradi, ne može to tako, kako vi to mislite, čutimo mi, nas, trojica ozbiljni policajaca bio, Možgom Branko, Jadranko Petković i ja, s njom na razgovor, ali polako. I tu je bio dežurni istražni sudija sa njom i on malo nam pomogne i ona kaže, dobro, ajde, pišite to tamo neku krađu ovog kamiona ili falsifikat neki, napišite. Odredit ćemo pritvor i tako se dogovori. Odredi mu se pritvor za tu, ali niko ne sugeriše da će taj predmet odmah da ide u četvrto. Njihov advokat Milivojević, tužilac iz
bio tužilac tamo, sve zna, pokrene odma lavinu da se odma, i sljedećeg dana Baksi ode u pritvor, a i rade se ove provere tamo, bazne stanice, sve, ali treba par dana. I oni donesu odluku u sudu, u četvrtom sudu, da se poništi ovo rješenje i da se Bagzi pusti. Sad mi sedimo u Bopoku dole, jedna ekipa, dobra ekipa bila iz 29. koja zna da radi ove bazne stanice, i to je za nas, za mene lično bilo, znaš, nisam imao pojma o tome. Oni to rade sistematski i znaju da odrade. I javlja nam Aca Ivan, Jovanović, bio upravnik zatvora, naš drugar, moj Borin. Javlja, kaže, znate što ima novo, kaže, Bagzi ode kući. Kako ode Bagzi kući, šta to radiš, Aca? Pa kaže, došlo kurirom, oni popodne odlučuju u 6 sati i šalju kurira. Specijalna i to je, odluka. Tako je, to je kod njih, odmah mora da ga puste. Znaš, nema osnova za zadržavanje. Da. I puste ga. To je veliki propust. Pa ogroman propust, ali vidiš ti sad kome na ruku taj propust, i sad ova druga priča koju ti pominješ već par puta, koji vrše tu neku teoriju drugu, guraju to kao naš policijski popis, da smo mi pustili Bagzi. Nema veze sa nama, taman posla. Da, onda, posle par dana, pojave se ove bazne stanice, ali Bagzija više nema. Onda se raspiše potraga za Bagzijem, već se vidi da je nešto ozbiljno bilo, da je u momentu Bagzi, kad se pojavio na autoputu, da su radila 5-6 specijala telefona, da su uključili to jutro i da su isključili u 11 sati svi. I nigde ih nema više, tih telefona i tih kartica na komunikaciji, sem tada, sve se to rešilo, i onda se vidi da je nešto ozbiljno. Ali, onda se ismejao. Znaš, pokušaj kod Halelima se gledao kao Ibarska magistrala. Na Ibarskoj magistrali bila kamiončina, ona puna šljunka, a ovdje mali, ne znam, trotonac, ne znam koji je to kamiončić, kroz koje bi blinda Đinđićeva prošla, oborila bi ga. Znaš, jer je to. Tako da smo, kažeš, baš će da izvrši neko atentat. Niko tada, lako je posle pričati kad znamo da su oni bili na autoputu sa Zoljama. Ko je tada mogao da zna to i da razmišlja da neko sa Zoljama puca, tu bi bilo 10, 15, 20 žrtava, jer brzo automobili stižu na gazeli, na autoputu. Tako da niko, to se kasnije tek saznalo za taj pokušaj sa Zoljama. To im je propalo, nisu ništa uradili, Bagzi pušten, Bagzi ide u štek i više se ne pojavljuje. Do predaje u Grčkoj za vrijeme akcije Sablja, u stvari još daleko posle, još godinu dana posle. A ostatak ekipe priprema? A ostatak ekipe nastavlja dalje. Priprema snajper. I onda se dogovaraju sa Legijom, imam ja čoveka. Legija je odabrao svog ovog Zvezdana, u kog je imao veliko poverenje, i Zvezdan u njega. To je neka ljubav sa ratišta. I onda su oni dogovorili, Zvezdan prihvati. Tu stajemo. Pokazat ćemo i ove poternice. Završni dio emisije, posle bloka reklama. Bez ustručavanja. U ruci držim šematizovani prikaz zemunskog klana od vođa pa do nižih oficira ove kriminalne organizacije. O tome govorimo u završnom delu emisije Bez ustručavanja sa Miletom Novakovićem. Neću vas pitati o detaljima, pošto je to već ispričana priča. Hajmo ovaj deo da posvetimo onim ljudima koji negiraju zvaničnu verziju. Prva stvar koju oni negiraju jeste zašto ste deo ove šeme prikazali 12. marta popodne u popodnevnim 12. marta 2003. godine u popodnevnim časovima,
Ako ste već znali ko je ubio Zorana Đinđića, zašto ih niste sprečili? Dakle, kako se istog dana pojavila optužnica istog dana ubistva? Jedno, da li je to misterija ili nije? Jedno od onih težih pitanja koje sam na početku rekao da ima 4-5 za mnoge ljude neobjašnjivih i onda šta god da pričaš, pola ljudi to ne veruje. Mm-hmm. Šta je istina? Po istinu je lagana. Zaseda Savjet za bezbednost, svi se skupljaju, znači od svih rukovodećih radnika BIA, MUP-a, vojske i tako dalje. Jedan široki Savjet za bezbednost i razmatra se tamo. Bio je prisutan i Joca Prijić, tužilac, njega nismo do sad ni pomenuli, ali on je već u akciji svedok i u Čumetovoj iskazu prisutan i to smo preskočali, ne može se sve stići. Znamo, Skupština je izglasala zakon specijalnog tužilaca. I oni zasedaju tamo i normalno glavna priča, šta mislite, ko je? Deo policije sa Jocom Prijićem, kaže nema ko drugi, sem Zemunci, jer se već kristalisala ta akcija, oni su maltene trebali tu nedelju pre ili posle ubistva Đinđića da budu hapšeni, nigde ih nema. To sad niko ne, znaš, možda pričaš šta hoćeš, ali njih na merama nema, nigde nema, ne možemo nigde da ih nađemo, znači da su u teškim štekovima. Nemamo ni jedan od onih poznatih telefona koje smo slušali da bi ih negde zakačili, pronašli. A ideja je bila da ih hapsimo kad budu pozvani, jer je još trajao postupak za otmicu. Znači da budu redovno, oni su se do tada svi javljali na zakazano ročište i kad budu pozvani, računalo se da će se odazvati kao što se do sada odzvali, da se onda tamo jedna ozbiljna ekipa da ih pokupi i da to bude početak neke istrage protiv njih. Za ova otmice, za ubistva, za ovo što Čume priča. Čume non stop nas puni sa novim detaljima šta su sve oni uradili. I čeka moment da to sve na neki način još više potkrepi dokument. Joca sa njim uzima tu izjavu u Slovačkoj, vraćamo se. Dva dana pred ubistvo Đinđića mi se vraćamo iz Slovačke i sa tom konačnom izjavom Čumetovom na 3 strana, gde je Joca bio izuzetno zadovoljan sa tim što je dobio. Imate dovoljno materijala da pokrenete postupak protiv njih? I sada tako je. I onda ne protiv svih, ali verovatno da gro njihove ekipe, što je najvažnije. Na Savjetu za bezbednost se vodi ta polemika, kaže nema ko sad drugi s tim, i onda se ni kolegiju ne pominje. Znaš, još uvek, znaš, onda verovatno tu je tek prvi put isplivalo alegija. Ključnu stvar tu pričaju svedoci s kojima sam razgovarao, koji su bili tu, bio Bora Banjac, bili ovi moji drugari, bio i Joca. Mi smo svi Jocom u tom periodu bili svaki dan, po ceo dan. On je bio u sastavu te naše ekipe koja je vodila istragu. I onda Beba Popović, da ga ne hvalim, jer posle jednom prilikom je ova Crnogorska, kad je bila ona zezanje neko dole oko, pa su rekli, eno Mile hvali Bebu, pa hvalim ga zato što je on rekao čekajte ljudi. A bio prisutan, ne znam po kom osnovu, verovatno po tom osnovu, nikoga nije ni pitao, sedi tu. I on je rekao, dobro, hajde da vidimo. Ako izađemo sa tom pričom, sa tom, da napravimo poternicu za njima, šta ćemo izgubiti? Nećemo ništa, ako ne budu, izvinut ćemo se. Otprilike je ta neka preovladala i ovim udarnim Zemuncima dodaju legiju. Šta je interesantno? Svih 10 koji su izašli na prvoj poternici, ovo je sad posle dodavano, da, kako se sad znaju. Ovdje ima 31 lica. Da, to nema veze sa ovom prvom. Svi su do jedan učestvovali u
ovaj, atentat. Sud je dokazao. Imali neku kasnije, sve dokazano. Eto, sad ti to kome god da pričaš, pravde ti. Čija ideja je bila da se njima pridoda Legija, pošto pa, Legija se je bio prisutan svuda. DB-u, to je ovaj, DB-u verovatno. Čudno me da tom sastanku nije prisutuo ovo i Legija. Ne, Legija je bio van službe. Znam da je bio van službe, ali uvek nekako je on negde prisutan, makar... Ne, već je on odavno... Znam da je penzionisan, znam da je... Tako je, već nema više onog pristupa, se zvanično... Ali vanredne su okolnosti. Da vodi, zvanično rukovodi JSO-om i dalje. To je, znaš, preko svojih ljudi to. Koje je on postavio. DB-ici su više verovatno znali taj kontakt između njih i Legije i dodaju Legiju jer računaju da ipak znači, mora... Znači, Milićević i Živaljević su tu... Pa, pretpostavljam da je njihova ideja bila da se doda i on. I mi smo dali sve te slike. Beba traži, ja ću to onda medijski, jer on vodio medije, ja ću medijski, vi samo meni pripremite tu prvu poternicu, mi nađemo slike, pošto smo ih imali sve već, hapšeni svi bili, odranije napravimo slike, nema Zvezdana. I sada na suđenju posle pričaju, pa dobro, a ja kažem, ako smo izmislili ovu poternicu, što nismo onda stavili i Zvezdana? Ako je sve priča na suđenju bila da je sve izmišljeno, sve montirano, da su se rasporedile uloge, tako je izašla pa rekao, nema Zvezdana za tebe, Zvezdane niko nije ni znao. Ko si ti? E sada, druga zanimljiva stvar ovih ljudi koji osporavaju zvaničnu verziju jeste da Zvezdan Jovanović nije pucao na Zorana Đinđića, jeste da ste vi namestili Zvezdanu Jovanoviću i onaj snajper i ono šetanje po Fruškoj gori. Šta je istina oko Zvezdana Jovanovića? Vi ste njega obrađivali, vi ste razgovarali sa njim? Pa kad su ovi počeli, za Zvezdana se nije znalo dok nije uhapšen Đura. Znači, Đura Mutavi. Đura posle, Mutavi, da. Posle nekih nedelju dana, desetak dana, on se predao u Novom Sadu i on je prvi rekao za Zvezdana. Onda mi nismo ni znali ni ko je Zvezdan, sve. Onda smo ove koji su iz tog uniformisanog dela policije, koji su prošli ratišta, Lukića i ove pitali, kažu, ujebote, to je to. Naš otprilike, znajući ga, on je bio tamo visoki funkcioner u Kuli. Mm-hmm. Bio pomoćnik komandanta. I kaže, najverovatno. Onda sledeći, posle dva dana, padne ovaj mali Krsmanović. Ne Krsmanović, nego Simović? Ne, jedan od ove braće. Nije Krsmanović, nije važno. On, Dule mali. Dule, Krsmanović, da. Konstantinović su ovi drugi, a Krsmanović. Dule Krsmanović padne i on onda nam potvrdi, on je vozio Zvezdana, on bio na ulici, bio u ovoj, kako se zove, Nemanjinoj ulici, tu mu je bio zadatak da osmatra kad će doći kolona i tako dalje, a tog dana i prethodnih dana je on razvozio Zvezdana, jer oni su tri dana bili gore i čekali da se pojavi Đinđić, on se pojavio tek trećeg dana. U Admirala Geparda. Jest. U toj kancelariji on je sve znao i on onda potvrdi, ovaj potvrdio i otprilike. I onda dođe ideja. Na koji način se Zvezdan slomi i na koji način Zvezdan je vas optužio tokom svedočenja da ste vi pretili njegovoj porodici, da ste vi koristili neke niske udarce, ucenjivali ga, da on prizna ono što nije uradio? Zvezdan se branio prvo da smo ga maltretirali, što je logično, znaš, da smo vršili pritisak. Pa onda otprilike, ja sada, da mi neko opali dva šamara, ja priznam da sam ubio premijera, ne ide. I onda se sa advokatima opredelio za ovu drugu priču, a pre toga nam dao tu široku izjavu na 10 strana, gde u svakom detalju i tako dalje, gde je potpisao na 30 mesta to,
A onda je najveću grešku napravio što nam je, tada ga pitamo, a dobro ovo što si nam ispričao za Buban Potok, za Halu Limesu, bili nas vodio, kaže, kako da ne. I onda mi njega pred kamerama vodimo na Buban Potok, on priča gde su, i vodi nas, nismo ni znali, i gde je to mjesto dok nas on nije odvojio. Onda nas vodi ispred Hale Limes i to nismo znali, mi smo mislili da je tamo jedna platforma, onako travnata, odatle su hteli, a on nas odvodi, ne, tu, on nas vodi tačno i sve se to snima u kameru. I je tu, ovdje smo bili, odvede nas na pravo mjesto. Onda vodi na Frušku goru, gdje je pričao da je upucavao, isto to priča, ima ta cela snimljena, gdje on sve priča, gdje je on bio, kako je pucao, što je pucao, jer oni su tada išli vežbali da pucaju za automobile, jer je prva ideja bila da pucaju na Đinđića kad bude inauguracija Koštunice kod Skupštine, pa sa onog platoa, garaže, one preko puta Skupštine, to im je bila ideja i onda su išli da gleda, da provere pušku i da vežbaju. I sve to, ali dobro, ko je optužen ima pravo da laže, ima pravo da se brani, srećom mu ništa od toga nije uvaženo. O trećem metku rekli ste da su to stručnjaci utvrdili da se radi o tri zvuka. Počeo sam to da pričam pa smo prekinuli, ali nećeš od njih čuti to. Da smo obavili razgovor sa 26, ima tamo 26 svedoka iz vlade, iz okolnih kancelarija, Ja sam suočio Božu Prelevića da postoji veliki broj svedoka koji tvrde da su čuli dva zvuka, dva pucnja, a da postoje svedoci koji su i u kolima i van kola, odnosno blizu zgrade, koji su čuli tri zvuka. I to postoji u presudi. 26 svedoka ima. Da. Koji su čuli dva. Samo oni iz grupe su čule tri. I niko više. Zvezdan pričao dva. Oni, ekipa koja je bila sa njima, pričala. Ekipa cela koja je pričala priču, jer oni su to 100 puta u svom druženju prepričavali kako je bilo, šta je bilo. Niko nikad nije pomenuo tri, sem oni. I ja sad jedino ja njima srećom da vidi, nama se činilo, jer je, mnogo su mediji pratili suđenje i u nekih par tih nekih suđenja i svedočenja se maltene činilo da je uzdrman predmet. Nijednog momenta nije bio uzdrman, ali mediji to učine i onda taj treći metak je otprilike bila neka stvar koja je najviše. I onda te neke Vrzićeve izmišljene priče, jer on imao priliku, on sa Verurovićem i sa Božom Prelevićem se nije razdvajao. Ovaj mu bio advokat, i onda je imao priliku da non stop ima predmet. Da materijale pred sobom. Tako, i da lista, aha, vidi ovo, ajmo ovo. I onda je u Ninu pisao, svake nedelje je u Ninu pisao neku nebulozu. Onda smo ga jednom prilikom, Bora Banjac i ja, zvali. Da biste razgovarali se. Mi smo već otišli iz službe. I zvali ga da razgovaramo se. Rekli ste posle toga... I onda smo krenuli od jedne do druge. Iz Ninu sve što je iznosio, da mi izađemo sa našim, on sa našim, on nije znao da izađe iz kancelarije. Da, to ste. Ali je smešno. Džabe to pričamo. Oni napisali knjigu, reklamirali, 100 puta bili po televizijama. Ljudi vole tu priču. Šta je cilj? Da se osuđeni oslobode krivice ili da se lista okrivljenih proširi? Ne, cilj je da minimiziraju svoju njih niko nije optužio za nemar. Je li tako? Mislite na Verovića? Na Verovića i njegovu ekipu. Šta je ubio? Šta ste vi radili? Što ste dozvolili da vam ubiju premijera? Što niste uradili ovo, što niste ovo, što niste radili kako treba da radi? Ja sam 100 puta rekao. Daj, Đinđić zadržao Sentu i Miloševiću ekipu, ne bi ga nikad niko, ni ptica ne bi proletela, a ne. Što ozbiljni ljudi koji su radili to ozbiljno. A ova ekipa, Verujević se bavio kriminalom i njegov brat. I oni su onda uz ove
demokrate, bili im u obezbeđenju i verovatno kao nagrada. Tako oni su pratili Đinđića ove svo vreme, pre 5. oktober, 5. oktober i oni kao nagrada je bila. Oni su bez provere svi primljeni, nikad ne bi mogli da budu primljeni u policiju. Dobro, Đinđić ima u njih najviše poverenja. Pa jeste, zato što je to. To je nagrada zato što su bili odani u vreme, u ova burna vremena, pre 5. oktobra, nema tu greške. To ti je tako. I onda je Veulović skupio tu ekipu, oni mu bili odani, on šta im je rekao, to su mi radili. Onda bilo je puno nedorečenosti njihovim iskazima, pa ne mogu sad da se setim svega, ali neko priča ovo, neko priča ovo, na šta ta dešavanja dole ispred ulaza u vladu pre ubistva. A dalja teorija zavere da su stranci ubili Đinđića, da je doleteo specijalac koga su prepoznali, od kojeg je napravljen fotorobot, da je potpuna neistina da je pucano iz admirala Geparta, da je sa druge strane došao metak. Imaju li stranci odgovornost za atentat? Sve je izmišljeno, nikad ničim nije dokazano. Niti je sletao avion, niti je bilo kakav takav bio. Niti je izbičanjeno, mora da se zna odakle je onda doletao metak, mora da se nađe neka pozicija. U Birčaninu se išlo kod te dede i babe, ali oni su prvo išli teli iz tog stana sa podkrovlja da pucaju, isto se vidi dvorište vlade kao iz admirala Geparta, otvoreno, ali puno ih je ljudi videlo, jer su oni išli tamo da navodno montiraju satelitsku antenu, pa je onda i Zvezdan došao pa gledao sa onim daljinom metrom poziciju i prihvatio super je pozicija, a onda su, kad su seli i pričali, kaže koliko vas ljudi videlo, pa bilo nas baba, pa njen unuk, pa komšija došao da se i on priključi, pa komšinica, tako da ih nisu bili maskirani, nisu ništa, oni su tu došli kao radnici, svi su ih videli, kaže, ne valja, tražite dalje i onda su našli ovu kancelariju. Kaže da su svedoci videli čoveka u plavom kombinezonu sa bradom, sa nekim kačketom ili tako dalje, da taj opis ne odgovara ni Zvezdanu Jovanoviću, ni njegovim pratnicima. Svi bili maskirani. Sad ta brada u momentu bežanja, oni su samo protrčali kroz video ih onaj, najbolji opis je dao ovaj dole na portirnici koji je bio, a kad su se čuli pucnji i kad je počela ta lupnja iz hodnika, onda su izašli iz drugih kancelarija sa spratane par njih i oni su isto dali iskaz da su čuli dva pucnja, a da su onda videli da su ovi potičali i svaki onda pričao svoju priču kako je koga video. Beba u svom intervju za Insider još 2005. godine, kada ga Brankica Stanković pita, hoćete da kažete da je vojska uključena u ubistvo Zorana Đinđića, kaže, da, hoću da kažem da je vojska uključena, jer je nekoliko meseci kasnije Demokratska stranka trebalo da preuzme kontrolu nad vojnim obaveštenim službama. Da li je u istrazi pronađena veza između dela vojnih obaveštenih službi sa ubistvom Zorana Đinđića? Nikako, osim što je privođen Aca Tomić i Bulatović, iz razloga što su neposredno pred ubistvo Đinđića sa Legijom i sa Zemuncima imali par sastanaka. I to je normalno bilo osnova da vidimo šta su hteli. E onda je Legija pričao neku priču da naš, dolaze novi, bit će ovo mi i onda, eto, to je neka... I to je razlog, ali na kraju od te neke prijave i od to hapšenja ništa na kraju nije bilo. Oni su bili par meseci pušteni, uzeli posle velike pare kao ova satisfakcija što su bili. Wiesbaden, veštačenje, i u njega sumnjaju ovi koji veruju u teoriju jedan kroz jedan veštačenje, ja ga imam Da li je puška koja je pronađena zapravo ta puška kojom je ubijen Zoran Đinđić? Nijednog momenta niko nikad nije osporio. Ne znam šta Wiesbaden. Sve kako je naša tehnika, sve potvrdili jedan kroz jedan. Jedino neki Vrzić, stručnjak veliki za to, pa da izmisli neku priču. Ne znam ko bi drugi mogu. Verovatno je Vrzić
pomenuo tu priču, nisam nikad čuo da je osporen nalaz iz Badena, prvi put. Politička pozadina ubistva, ne ubija se premijer tek tako. Dakle, moralo je da bude neko političko krilo koje je trebalo da zaštiti izvršioce atentata. Da li je bilo naznaka koja bi politička opcija, koje političko krilo bi bio kišobran za atentatore? Pa, politička pozadina ubistva vrtela se oko Koštunicinog najbližeg tog društva i oko ovoga. Radikala. Šešelj. I nema druge. Tu je sve se vrtilo oko njih. Na kraju Koštunica nije nikad ni saslušan. Ali Šešelj jeste. Šešelj jeste, gore smeo se Zezas. Naš Šešelj. Saslušan Šešelja. To je glupost. Nema tu šta. On priča svoju priču. Tako da se samo vrtilo oko toga. On im je dao vetar u leđa. Oni su od još i dok su rukovodili Zemunom, oni su im omogućili da i prave ove Šilerove bez jednog papira i bez svega, a onda pred odlazak ima ta priča da je Šešelj im ostavio neki amanet da reše sa Đinđićom, pretpostavljam tako nešto, onda su ga oni financijski pomagali, molili da mnogo bi im bilo značajno u ovom postupku da je Šešelj bio tu sa njegovom pričom ovom, koju dan danas priča, koja veze nema sa vezom, ali šta će Šešelj za Šešelj? Može priča šta god hoće i ljudi vole da ga gledaju, gledaju i ja ga gledam. Šta ima zanimljive priče, jedino što znam da 90% se laže. Šta to ima veze? Kod nas sve to prolazi. 2021. godina pojavljuju se monstruozni snimci kriminalnog klana Veljka Belivuka, stalno se dovodi u paralelu istorijsku zemunski klan Veljka Belivuka. Ne želim to da vas pitam, mislim, stvari su neuporedive, okolnosti su neuporedive, ali kao policajac sa iskustvom, Aleksandar Vučić je nebrojeno puta govorio da mu je život ugrožen, da se sprema atentat na njega. Da li možete neku vrstu paralele tada iz 2003. da povežete sa današnjim vremenom? Pa, meni je vrlo komplikovano. Ja sam tada radio i znao sam, bio sam na izboru. Ovako se informišem preko medija, video si kakvi su mediji, jedni i drugi, vrlo teško da možeš da izvučeš nešto, a da si siguran da je u to. Kad su ovi u pitanju, to nema veze sa ozbiljnim kriminalcima po meni. Oni su zlikovci, oni su navijači, skupljeni, nisu se bavili nikada ozbiljnim kriminalom. Nisu oni ljudi koji su, ja sam to više puta pričao, nije lako biti kriminal. Treba od malena da se tučeš, da kradeš, da polako praviš svoj neki kriminalni rejting. A oni nisu, oni su huligani koji su se skupili na stadionu. Moćni su kao horda, bejzbol palice, motke i onda udri 20 na jednoga otprilike. To su, kako im se otvorila ova priča da se pretvore u monstrume, ja imam svoju neku verziju, znajući i Zemunce u svoje vreme. Oni nisu, sem ta priča oko Kalinića i oko ubistva Jurišića i najmonstruoznije je bilo kad su Vukojevića ubili. Oni su ga mnogo mučili, znajući da on zna gde su pare. Oni su od njega tražili da im otprilike da pare, jer od Dušana i od ovih su ostale velike pare. Negde. Oni su znali da pristup neki Vukojević ima oko toga. E, njega su dosta mučili, pekli, boli i tako dalje. I oni su ubijali. Ono njihovo klasično mafijaški iz automobila u pokretu, većina ubistva. Ali su se onda, posle nekog takvog, oni su imali tu neku interventnu svoju ekipu koja je privodila ove koji im duguju pare za drogu. Pa je onda privedu, pa ga odvedu gore na groblje, pa onda
ovaj, maltretiraju, do lomljena kostiju, maltene, da im se nadoknadi ta šteta, ili su pričali nešto protiv njih, ta, to neka kriminalna, i onda su se oduševljavali posle svakog ubistva kako je ko, šta je učestvovao, ko je bio hrabar, ko nije, ko je kako učestvovao, i dizali sebi. E, mislim da je to ovaj, i kod ovih zlikovaca Belivuka ista priča, da se oni u tom nekom rangu kretena, kriminalaca, dokazuju na taj način. Ko će biti zločestiji, ko će da se seti nečega, ovaj, ko će biti brutalniji, ko će da izmisli nešto novo, i tako oni ovaj, između sebe prave ko je važan, ko nije važan, i da na taj način se dokazuju. Pod pitanje, pričali smo kako je Zemunski klan imao tri odskočne daske, znači Čume, Legija, 5. oktobar. Kakve su odskočne daske koristili ovi zlikovci? Pa očigledno ta borba za prevlast navijača, i onda tu je to krenulo, očigledno. Povezano sa državom? Pa da, to je neminovno, to i ne krije nikada da je bila neka povezano sa bezbednostnim strukturama, naročito da čak i ovo par tih policajaca je i u zatvoru za koje se priča, za neke se priča, nisu još u zatvoru. Vidjet će se, to se mora ovaj, nekad raspetljati. I sigurno je to ovaj, da ne bi mogli bez neke podrške, a najčešće bezbednostnih struktura. Obično se tu kaže podrške politike države. Ne mora politika, dovoljno je da imaš ovaj, nekog na značajnoj nekoj funkciji u MUP-u, u BIA, ovaj, preko koga ćeš nešto da uradiš. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Jako mi je drago što smo evo ove dve emisije uradili i saslušali vašu životnu priču. Hvala vam puno na razgovoru, još jednom. Ako hoće neko da ovaj, sluša, ali opet kažem, posle svake ove priče, posle svakog razgovora, pola ljudi kažu, a bravo Mila, druga polovina kaže, ala, ovaj laže. I to je tako, uvek je tako, i meni je to, i zato sam izašao i vama sam dugo obećao ovo, inače ne bi došao. Mislim, šta da pričam ovde? Ne. Samo istinu. Pa, i šta? Neka ostane zabeleženo, ne delimo se na one koji veruju ili ne veruju, već oni koji tragaju za istinom ili oni koji veruju lažima. Hvala vam još jednom i zaista je bilo uživanje slušati. Hvala i vama. Hvala vama, poštovani gledalci, na pažnji i ostanite uz KTV televiziju. Bez ustručavanja.